su moje čašice, flašice. Znate kako, 40 stepeni su javili danas, ravno, potrebno je piti dosta tečnosti. Moj predlog za sve da budete zgodni, evo poslušajte me, probajte. Znači, ide jedan limun na litar i po vode. Jeste probali tu vrstu limonade? Ne. Pošto, evo, moj predlog, pokušajte pa mi javite kako se osjećate. Znači, ide litar i po vode, jedan limun na litar i po vode, ne više. Ne naprave onu otrov limonadu da mi izgori želudac, ja to ne podnosim. Pošto ja ne koristim nikakve zaslađivače, ništa. Nego, znači, jedan limun na litar i po vode, onda ispadne limonada koja je slatka, prirodno. Jer kad se razloži limun sa toliko vode, zaista vam ne treba ni med, ni šećer, ni zaslađivač, ni ništa. Eto, probajte pa ćete vidjeti kako ćete se osjećati. Razumem. Za kožu i za sve, i čisti, i masti, i oko organa, i vidjet ćete. Fantastični su efekti, to lično probala moj izum. Otvoramo nekoliko važnih tema u rubrici Šta radiš bre svete. Kim Jong-un i Putin su se sreli. Ko napade Rusiju, napao je i Severnu Koreju i obrnuto, poručuje Vladimir Putin iz Pjongjanga, gde se sastao sa Kim Jong-unom. Rusija i Severna Koreja potpisale su sporazum o pružanju pomoći u slučaju agresije. Kakva je ovo poruka za NATO i Kinu, s obzirom da je Kim Jong-un rekao da je ovaj savez defanzivan i miroljubiv? Kako će zapravo ceo ostatak sveta na to gledati, kako će gledati Zapad, ovaj sporazum između Rusije i Severne Koreje, kakav će biti odgovor Zapada. A onda da u današnjoj politici možemo odmah da se nastavimo sa temom Putinova poseta Hanoju uznemirila Vašington. Znači imamo Putina koji je otišao na Tajvan. Dolazak ruskog lidera u ovu zemlju se tumače kao demonstracija diplomatske podrške koju Rusija i dalje uživa. Iako su odnosi sa Amerikom dostigli nivo sveobuhvatnog strateškog partnerstva, bar kada je Tajvan u pitanju. Nekoliko važnih tema od globalnog uticaja. Vladimir Marinković, gost jutarnjeg programa, gospodin Ilija Životić i bivši diplomat u penziji, Branko Branković. Dobar jutro. Dobar dan. Ovo su svetski važne teme, gospodine Brankoviću. Super svetske važne super svetske. Teme. Šta nam poručuju? Otkud to... Šta poručuju Putin i Kim Jong-un kad se sretnu i rukuju se i šalju ovu poruku? Znate šta, samo njih dvojica mogu da poruče, ali nije to. Sve ovo što ste sad pročitali, to je ono što poručuje. Poručuje da je postojeći međunarodni poredak završio svoje što je imao, gde je monopolarnost bila glavna, gde je jedna jedina velika sila komandovala paradom i da se multipolarnost javlja ponovo kao nešto što može da bude podrška i Ujedinjenim nacijama i međunarodnom pravu. Nije džabe Putin po dolasku iz Kine posle razgovora sa Xi Jinpingom rekao, mi sad pravimo novi međunarodni poredak baziran na međunarodnom pravu. Prema tome, sve ovo što se događa, ne događa se, ja bih rekao, ni slučajno, nego je to jedan, kako bih rekao, sled događaja nakon svega onoga što se desilo sa Ukrajinom i gde je Zapad pokazao, pre svega Zapadna Evropa, da nije u stanju da vodi računa o ne samo svetskim zbivanjima, nego o miru i međunarodnoj bezbednosti, jer je, uslovno rečeno, naseo jednoj politici Sjedinjenih Američkih Država koju nije smeo da prihvati u smislu svega onoga što se događalo i sankcije prema Rusiji i naravno sebe dovodeći u nezavidan položaj. U evropskim zemljama, pogotovo velikim, kao što je Nemačka, Francuska i ostalo, nažalost, ja se ne radujem ničijem zlu, stvari na ekonomskom i političkom planu su otišle, kako da kažem, daleko u negativnom smislu. Ja se iskreno nadam da će naći snage i Evropska unija i Evropa kao Evropa da nekako prvo stanu na noge i onda da se organizuju na način koji bi bio pozitivan kad bi ti elementi bili otvaranje saradnje sa Rusijom, Kinom i zemljama BRICS-a, a ne zatvaranje i dalje naoružavanje Ukrajine. Gospodine Životiću, ovi susreti, da kažem, Putina u kratkom roku i sa Vijetnom i sa Severnom Korejom, njihovim predstavnicima, kakvu poruku Putin želi da pošalje sada? On šalje poruku da nije sam, da ima podršku određenih drugih država, a sada kažu kako će se to odraziti na nešto šire na svet, pa neće se nikako nešto bitnije odraziti.
slažem se sa uvaženim sagovornikom da mi sada imamo multipolarnost, odnosno da imamo dva pola. Na nama je da izaberemo da li hoćemo da budemo u društvu demokratskih i naprednih država gde se poštuju ljudska i manjinska prava, gde postoji vladavina prava, gde postoji demokratija, gde postoji opozicija, gde postoje slobodne emisije, gde postoji sloboda kretanja i ono što je najvažnije u ovom trenutku za nas, gde postoji sigurnost plaćanja, kao što su Evropska unija, Sjedinjene Američke Države, ili hoćemo da se vežemo za tamo neke udaljene sisteme koji još uvek nisu do kraja ni definisani, niti funkcionišu u punom kapacitetu, kao što je recimo taj BRICS i Evroazijska unija i slične stvari. Mi pre svega trebamo da se fokusiramo na naše interese, jer politika u politici nema ljubavi, politici su pre svega interesi. Naš interes je pre svega baziran na našem geografskom položaju. Mi smo centralna evropska država, mi se ne graničimo ni sa Kinom, ni sa, ne znam, Indijom, Pakistanom, ni sa Ruskom federacijom. Mi smo okruženim državama Evropske unije, na kraju krajeva nas krasi ta evropska kultura, u Srbiji postoji vladavina prava, u Srbiji su muškarci i žene jednaki. U Srbiji žene čak šta više, evo i moj kolega Marinković, mi smo zajedno bili poslanici u parlamentu, u Narodnoj skupštini, mi smo zaista na svaki mogući način podržavali naše koleginice da budu učesnici u javnom životu, da budu političari, da budu političarke, sad da se izjasnim po ovom novom zakonu. Tako da na nama je da izaberemo u kojom pravcu hoćemo da idemo. Lično smatram da je naše prirodno stanište Evropska unija, jer se mi tu i geografski nalazimo, kulturološki smo bliži Evropskoj uniji, po svim vrednostima društva, kao što je demokratija, kao što je ljudska prava, mi pripadamo Evropskoj uniji. U ostalom, to je i premijer Vučević više puta definisao u poslednjih nekoliko dana, poslednji put na konferenciji u Atini, kada je rekao da je strateški cilj Srbije ulazak u Evropsku uniju, da će Srbija uraditi sve što je potrebno u smislu prilagođavanja zakonodavstvu, da mi što pre uđemo u društvo tih naroda, jer evo, samo da podsjetim naše građane, 85% svih investicija u Srbiji dolazi iz Evropske unije, onaj ostatak najviše dolazi iz Sjedinjenih Američkih Država. Pritom bih rekao da ljudi, naši građani koji rade u kompanijama koje dolaze iz Sjedinjenih Američkih Država i su otvoreni njihovim investicijama, imaju znatno viši prosek od republičkog proseka, pre svega iz IT industrije, gde je prosek oko 230.000 dinara. Dakle, mi trebamo se vežemo za onu stranu koja pruža našim građanima neki boljitak. Mogu samo jednu rečenicu, izvinite, potpuno se slažem sa puno stvari. Samo jedno. Prvo, kad je u pitanju, nije sporno da smo mi evropska zemlja i da mi želimo da budemo članice ovih Evropske unije. Ali sad, kad govorimo o raznoraznim demokratijama i slično, izvinite, tu je kompletna Evropska unija zakazala sa svim onim što se događa u Prištini, odnosno na Kosovo i Metohiji. Prema tome, mi nemamo razloga da idemo ni na jednu, ni na drugu stranu. Mi smo svoji i mi treba da čuvamo sebe na način kako najbolje umemo i znamo, kako bi ova zemlja u ovom trenutku i ovde, pa i za budućnost, opstala ovako kako treba da bude svoj na svome. Samo toliko. Pa, vi ste pomenuli, naravno, saslušao sam moje prethodne govornike vrlo pažljivo, ali vi ste pomenuli jednu stvar koja mi je bila ključna za ovaj naš razgovor, a to je, možda i drugi nisu primetili, to je sveobuhvatno strateško partnerstvo između Sjedinjenih Američkih Država i Vijetnama. Da, upravo to. I to vam govori u stvari koliko je geopolitika i koliko su geostrateški i geopolitički interesi, koliko u jednom trenutku mogu da budu različiti između određenih zemalja ili grupa zemalja i kako mogu, evo, posle Vijetnamskog rata, koji je bio vrlo brutalan, vrlo iscrpljujući, kao što ste rekli, težak. Čak i rekovečen u mnogim filmovima. Evo, vi sada imate situaciju da Sjedinjene Američke Države imaju strateško partnerstvo sa Vijetnamom, dakle, ogromne investicije. Inače, Vijetnam je zemlja koja ima jako visok rast bruto domaćeg proizvoda, ekonomski rast, nešto neverovatno što se događa u Vijetnamu, koriste sjajno svoje resurse. Ali ovo što je i Vladimir Putin posećuje Vijetnam, govori o tome da, naravno, i ta strana želi da pokaže da ima saveznike. I sada se trenutno, ne bih ja to sveo na nivo da li je svet jeste multipolaran, definitivno, dakle, nema više unipolarnog sveta.
I koliko možemo da vidimo kada je BRICS u pitanju, iako je vrlo labav savez, evo pre neki dan imate Maleziju koja je izrazila vrlo veliku, mnogoljudnu, ekonomski jaku zemlju, koja je izrazila želju da bude u BRICS-u, ali neke zemlje koje su ključni američki saveznici u raznim delovima sveta žele da budu deo tog saveza. Dakle, govorimo o jednoj borbi, tihoj borbi geopolitičkoj između ključnih velikih sila koja se odvija kako u Aziji, tako i u Africi, koju ne pratimo toliko, ali koliko možemo da vidimo i Rusija, Kina već nekoliko decenija ostvaruje jako veliki uticaj među afričkim zemljama i ogroman novac, ogromne investicije ima u Africi, pogotovo u infrastrukturi, u ekonomiji, u kompanijama koje su otvorene tamo, a i recimo možete da primetite koliko Sjedinjene Američke Države i Antony Blinken u poslednje vreme putuje upravo u afričke zemlje, obilazi Keniju, Kongo, Ugandu. Dakle, opšta je borba za uticaj na raznim kontinentima, za, naravno, geopolitičku podršku, za resurse i borbu koja će se odvijati u narednom periodu po pitanju novih tehnologija, veštačke inteligencije, novog i modernog naoružanja i prestiža, dakle, koji će zemlje želeti da imaju u svetu. I tu je jako važno gledati strateški i iskoristiti maksimalno sopstvene resurse. Jedna od najvećih kompeticija između Kine i Amerike, ambasador je to naravno dobro primetio, Evropa polako je jednostavno izbačena iz igre, iako, evo, informacija od pre nekoliko dana da je Evropa prvi put od 24. februara 2022. godine uvezla više gasa, ruskog gasa, nego iz drugih izvora, a primarno su bili to američki izvori, dakle LNG, dakle koji je to je gas koji je bio dovožen tankerima i neki drugi, Azerbejdžan ili neki drugi izvori. Dakle, Evropa mora... Čekaj, to ta Evropa koja je Rusima udarila sankcije. Upravo ta, ali pre nekoliko dana jednostavno, znate šta, ekonomija, standard građana vas ne pitate, tera pa i ne pita, vi morate da se snalazite i jednostavno da vodite računa o sobstvenim interesima. Dakle, ključno je tu da završim. Ključna borba će biti po pitanju kritičnih sirovina, po pitanju proizvodnje, skladištenja, čuvanja, baterija, električnih... Kako da se grupiše nešto novo, imamo, evo, sve ovo Putinu, poslednjih 7 dana nikad nije ovoliko putovao. On je za 7 dana prešao više nego za godinu dana ranije. Ako mogu samo se nadovežu na priču o gasu, Evropa je uvezla 2% više gasa iz Ruske federacije prošlog meseca nego što ga je uvezla 2022. godine. Ali je najveći snabdevač gasom Evropske unije Norveška. Pa onda Sjedinjene Američke Države pa Rusija. Dakle, taj ruski gas je skočio samo za 2%, sa 13 na 15%. Znači, ukupan udeo uvoza ruskog gasa u Evropsku uniju je svega 15%. Više nije 100% kao što je nekada bio. A razlog tome je upravo taj pragmatizam koji je gospodin Marinković pokušao da nam svima objasni. Evropska unija gleda pre svega ono što je u njenom interesu. Ako je njima u interesu da kupuju jeftiniji gas od Ruske federacije, oni će ga kupiti tamo, bez obzira zbog nekih sankcija. Zašto? Zašto oni gledaju ono što je najbolje za njih. I tu trebamo mi tako isto da se ponašamo pragmatično kao što se i te velike sile ponašaju. Dakle, kao što sam rekao, nema tu nešto emocija. Ajmo mi da vidimo šta je u našem interesu. Kako mi želimo. Ja se iskreno nadam da će nova vlada Srbije uskoro postaviti, da ćemo doneti strategiju spoljne politike pre svega. Jer nama je važno da se mi dogovorimo svi zajedno gde mi vidimo Srbiju za narednih 20-30 godina i onda i mi tako pragmatično da možemo da vučemo određene poteze i kao što je ambasador rekao, da mi sarađujemo sa svim onima sa kojima nama to u tom trenutku odgovara. A velike sile neka se sukobljavaju. Mislim da po svaku cenu treba da ostanemo van sukoba u svakom slučaju. Koliko je god moguće. Koliko je god moguće. Mislim da je nama dosta sukoba prethodnih 100 godina. Vrlo teško. Ako me dozvolite samo još jedan minut, moram da vam pomenem jednu veliku stvar koja se dogodila pre nekoliko dana, a nije nešto ispraćena ni u našim medijima, ni u regionalnima, to je ovaj dolazak Trumpovog zeta u Srbiju.
Ne znam da ste videli Jovana šta je on napisao juče na svom postu na Instagramu. Kušnera? Da. Šta? Hoću da kažem, to je videlo juče, ne znam, desetine miliona ljudi. Da je Srbija, koliko je Srbija živopisna zemlja. Koliko je razvijena infrastruktura, koliko je neverovatno Beograd razvijen grad i koliko je neverovatno dobra destinacija za ulaganje. Dakle, to su neke pozitivne stvari, stvari kojima mi i treba da se bavimo i kojima se i bavi u stvari predsjednik Aleksandar Vučić, bez obzira iz koje zemlje, ako su projekti dobri, mi treba da se vezujemo za dobre projekte i da zadržimo ovu nezavisnu poziciju koju sada imamo. Sarađujemo i sa američkom vladom, naravno. A mi smo kao društvo otvoreni, mi imamo taj prozapadni sistem razmišljanja. Kod nas je sve open mind u Srbiji. U tom kontekstu da i poštovanje prava i nekako i reč, sloboda govora i sve, mi imamo tu... To u našoj kulturi i jeste tako. Pa mi smo jedna od redkih država koja može... Da pričamo iskreno. Da li smo mi zatvoreno društvo? Pa da smo mi zatvoreno društvo, da li bih ja mogla ovako da pričam otvoreno? Da nosim ovakvu haljinu u jutarnjem programu? Pa naravno da ne bi morala bi da se... U nekim državama ne biste mogli ni da budete voditelji. Pa ne bi mogla, bravo. Apsolutno tačno. Morala bi neko marsovsko djelo. Kako se zove ono astronautsko, znaš? Da, astronautsko. Vrlo kratko, malo pre govorimo oko, i kolega je rekao, nek se ovi veliki rade šta rade i sukobljavanje. Prvo, sukob velikih sila do njega neće doći. To je rešeno davno, 63. godine, kada je rešena kubanska kriza. Tada su Kennedy i Hruščov završili stvar na način da neće i ne treba i ne mogu da dođu, a da iz toga proizađe nešto pametno, velike sile da sukobljavaju, ali izvršena je tada jasan dogovor, nemoj da mi se mešate u moju interesnu sferu. Jer Amerika je reagovala kad je vezano za kubansku krizu iz prostog razloga što i dalje i dan danas drži takozvanu Monroevu doktrinu, a to je da je Latinska Amerika interesna sfera Sjedinje američke država, pa imali smo, to je bilo 63. 66. je 68. godine je Sovjetski savez upao Čehoslovačku, niko mrdo prstom nije. Prema tome, da se ne zavaravamo, neće velike sile jedna protiv druge, jer znaju da od toga nema ništa. Sve ovo je sistem odvraćanja, ono što je još veliki Kissinger rekao, gospodo, imate... Nemojte da se krijete, nego što god novo napravite, pokažite drugom da zna šta ga čeka ako vas napadne. I to se radi u zadnje vreme. Nemate više razmenu špijuna i tako dalje. I da se vratim na ovo sadašnje stanje, ja ne vidim u ovom rastu BRICS-a bilo kakva mogućnost sukoba, kad kažem sukoba, ne mora biti vojni, nego čak i ekonomski, između zemalja BRICS-a i recimo Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država, jer koliko ja vidim kako se ponaša BRICS i šta hoće, pogotovo posle samita koji je održao u Južnoj Africi, a predstojimo sad još jedan samit, da se oni bore za tri stvari, za multipolarnost, za demokratiju, to su rekli, to je usvojeno, multipolarnost, demokratija i uspon zemalja trećega sveta, što se odavno ništa nije dogovorilo. Tako da ja očekujem da će, pošto se oforme na ovakav ili onakav način, ne da uđu BRICS u konfrontaciju sa G20 i G7, nego naprotiv da pokušaju da otvore avenije za saradnju. Jer to je suština multipolarnosti. Tako da ja očekujem to i ne treba da se bojim da će, ne znam, ova ili ona strana da preti na ovaj ili onaj način nuklearnim oružjem. Samo jednu rečenicu čuvenog Kissingera, koji je svojevremeno rekao u svojoj knjizi White House Years. On je ovako rekao: ako se blefiranje nuklearnim oružjem shvati od druge strane ozbiljno, to može da pomogne. Ali ako se ozbiljna pretnja nuklearnim oružjem shvati od druge strane kao blef, to je dizaster. Prema tome, tu je ono između čega treba da se... Znate, pošto stalno citirate Kissingera, baš sam htela da vas pitam, koju knjigu prvo od njega treba pročitam? Znate šta, ja bih svima savjetovao, ja imam, prvo sam pročitao njegovu doktorsku disertaciju. Prošu misliju da vas pitam. A World Restored, to mu je osnovna knjiga. Pa onda... Kako ste rekli? A World Restored, mi smo je preveli kao preuređeni svet, otprilike. A to nije World Order, nije ta knjiga. Molim? Nije World Order.
Nije tako. Ne, to ne. Ja sam ovo, znači je World Restore, to je njegova doktorska disertacija. Dalje, sa njim su putovali po belom svetu braća Kalb, čuvena dva novinara, koji su napisali knjigu Kissinger. Posle svih tih vratolomija njegovih i treću stvar, obavezno godine u Beloj kući. To je White House Years, to je fantastična knjiga, pri čemu štampa se na sve strane i kod nas, čak i prevod Diplomatija. On je u stvari svoju doktorsku disertaciju razradio tu onu čuvenu tezu o Meternihu. Prema tome, to su stvari koje bi trebalo pogledati i pročitati. On je stvarno jedan veliki genije 20. veka. Pa nema dobrog političara koji, i diplomate koji nije čitao njegove knjige. Pazite da vam kažem, ja sam ove stvari pročitao i imam ih kod sebe kući, jer sam davno ih kupovao, tako da je to je to. A sad da ne gnjavim dalje. Objektivno, ne očekujem sukob velikih sila, jer bez obzira na sve. Drugo, evidentno je da ja mislim da se novi svetski poredak ipak će se graditi na mnogo većoj saradnji nego što je to bila u toku ovoga prvo ovog međunarodnog svetskog poretka koji je nastao raspadom Sovjetskog saveza. Imate, izvinjam se, još jednu dobru knjigu Kissinger i SFRJ. Stvarno? Da. Pa čekaj, koliko to? Četiri knjige? Sad ću sve da popišu. Bojan Dimitrijević je napisao. Sjajna je knjiga koja govori u stvari o odnosu Kissingera sa zvaničnicima SFRJ u tadašnje vreme. Tako da pripreme, posete američkog predsjednika tadašnjoj Jugoslaviji. Tako. Vrlo jedna interesantna knjiga koja govori o našim odnosima. Tako da, To jeste moj smer. Tako da ću vam pripremiti za sljedeći put. A što se tiče ovoga o čemu je ambasador govorio, interesantno je da je predsjednik Vučić u svom intervju u jednom švajcarskom listu on nije davao prognoze, to nije njemu imanentno, ali je govorio o težini geopolitičke globalne situacije i podelio svoju zabrinutost koja je realna i objektivna. Pogledajte šta se događa. Svi smo zabrinuti. Pogledajte šta se događa u Gazi, dakle, pogledajte šta se događa u Ukrajini. Niko nije zainteresovan. Mislim, svi bi mi voleli to. I svi bi mi voljeli da kažemo nešto se neće dogoditi. Ali ste mogli da pretpostavite 2014. i 2015. da će doći do onoga što se desilo 2022. godine u Ukrajini? Niste sigurno. I prekjuče je predsjednički kandidat u Sjedinjenim Državama Kennedy citirao predsjednika Vučića i podelio u stvari zabrinutost njegovu. To je onako jedna neverovatna, interesantna vest. Kao da li ima odraslih u prostoriji? Tako je, da li ima odraslih u prostoriji? Kada je Vučić rekao za švajcarske medije. Naravno, i tu je on poentirao sa stvarno jednom logičnom stvari. Ne možete sada da pravite mirovne konferencije, da razgovarate o miru, ako taj koji treba sutra da potpiše i da učestvuje u donošenju nekog mirovnog sporazuma ili bilo čega, nije za stolom. Vi ne možete, koliko god, naravno, naša državna pozicija da je Ruska Federacija izvršila agresiju i ugrozila teritorijalni integritet i suverenitet Ukrajine, to je za nas nesporno, ali ne možete da stavite Rusku Federaciju da ona bude na stolu i da sad ne znam, neke zemlje Evropske unije ili bilo ko, Sjedinjene Države, bilo koja druga zemlja, razgovara i donosi, razgovara o nekim potencijalnim rešenjima bez te zemlje koja je tu direktni učesnik i koja je dovoljno snažna i jaka da mora i treba da bude tih pregovora. Ja mislim da ćemo videti pravu želju i volju da se dođe do nekog rešenja kada taj proces bude bio inkluzivan. Dogod imate neke jastrebove koji kažu Rusiju treba potpuno poraziti. S tim što ne znam šta to definitivno znači, to znači da neko nije zainteresovan u stvari za mir, nego za da ima neki interes. Sada i malo i na američke izbore koji su pred nama, ali pre toga idemo na teren vezano za temu koju sam već najavila, o majci koja je upala glavu nastavnici, o pod. Nastavnica biologije o kojoj priča cela Srbija, koja je fizički napala majka učenika 5. razreda, zadobila je više povreda, između ostalog, i kontuziju grudnog koša. Njeno prebijanje izazvalo inače raspravu širom cele
Srbije, ali i regiona. Samo nekoliko dana ranije u osnovnoj školi Sveti Sava roditelji bolesne devojčice po povratku sa rekreativne fizički su nasrnuli na učiteljicu, jer im je neko preneo da je učiteljica gurnula njihovu ćerku, dok na kamerama baš i nema takvih dokaza. Da li je pretučena nastavnica gurnula ili pomerila dete, da li je imala zlu nameru prema bolesnom detetu ili je sve to samo lični utisak roditelja koji proizvode nasilje, istražuje Dragan Aleksić. Da pogledamo samo prvo snimak jednog od roditelja učenika osnovne škole Sveti Sava. Roditeljima devojčice koja ima ozbiljan zdravstveni problem preneta informacija da je dva dana pre toga na kopaoniku tokom večeri karaoka učiteljica Đuričković gurnula njihovo dete te da je ona pala i plakala. A učiteljica koja je trebalo da brine o tom detetu i zadužena je za to odeljenje u tom trenutku uopšte nije bila prisutna. Dakle, niko nije primetio da se nešto slično tome desilo, a roditelji su dobili informaciju o tome. Po povratku sa rekreativne nastave njih dvoje su napali učiteljicu Đuričković tako što je muškarac, odnosno otac deteta, pljuvao više puta, udarao tako da je izbio telefon iz ruke, a zatim svojim telom napravio živi zid kako bi njegova supruga mogla da je čupa, udara glavom o zaštitnu ogradu, obori na zemlju i tako dalje. Ono što je najstrašnije u toj celoj priči je da su tom događaju sve dočila deca koja su se zatekla još uvek kod autobusa po povratku sa rekreativne nastave. Deca su vrištala, plakala. To nije sprečilo majku devojčice da nastavi da bije učiteljicu pred decom. Moram da kažem da deca od tog događaja nose velike traume. I sad pitanje je ukoliko su oni na taj način branili svoje dete, šta bi trebalo da urade roditelji dece koja vuku traume zbog njih? Upravo tako. Imali smo u poslednje dve nedelje dva slučaja fizičkog napada na učitelje i nastavnike u školi. Sa nama je ovoga jutra Darko Eger, kojeg ćemo pitati. Evo, u ovom slučaju koji se desi u osnovnoj školi Sveti Sava, desilo se napad na učiteljicu pred ostalom decom. Roditelji kažu da ta deca još uvek imaju traume. Pa kako bi oni trebalo da reaguju prema tim roditeljima? I kakav bi onda svi zajedno primer dali toj deci? Istini za volju i činjenice radi, potrebno je reći da je od samog početka sve to pogrešno i loše. Iz prostog razloga, ako su roditelji imali bilo kakva saznanja da je prema njihovom detetu na rekreativnoj nastavi, odnosno tačnije rečeno nastavi u prirodi, urađeno nešto, bilo šta loše fizički od strane učiteljice, direktor je dužan da postupa i po sumnji, a ne samo po utvrđenom činjeničnom stanju. Tako da je škola po izraženoj sumnji od strane roditelja mogla i da suspenduje tu učiteljicu i da pokrene disciplinski postupak i da tako utvrdi činjenično stanje. Ovo do čega je došlo je apsolutno nije u skladu sa zakonom i evo imamo šta imamo. Imamo negativan primjer, imamo tuču i naravno da imamo i tu sekundarnu viktimizaciju od strane svih učesnika i aktera dešavanja. Naravno da deca kad vide jedan takav primjer da roditelji praktično, jer deca ovo ne razumeju, tuča je počela bukvalno odjedan put i na osnovu par rečenica koje su se desile u samoj buci ispred autobusa. Pričamo o onome što smo mogli da vidimo. Naravno da deca najviše uče iz primjera i ništa dobro nisu mogli da vide. Drugi slučaj gde se majka interesuje za ocene svog deteta na kraju školske godine. Šta to znači? Mislim, zašto se nije zainteresovala tokom cijele školske godine i kakav onda ona primjer daje svom detetu? Potpuno analogno ovom primjeru koji se praktično desio u isto vreme. Jedna dobra namera nastavnice koja nije obavezna u ovom delu nastavne godine da na ovaj način otvorena vrata ne postoje, da na ovaj način razgovara sa roditeljem, je se pretvorila evo u jedan jako loš primer, da ne kažem, koji će svoj epilog imati na nekim drugim instancama. O čemu se radi? Došla je i da se interesuje, naravno da može da se interesuje i kroz elektronski dnevnik. Elektronski dnevnik je dostupan u svakom trenutku, sve može da se vidi i da se iz njega pogleda koja će biti zaključna ocena. Tako da nijedan način ne postoji da možemo ovo da opravdamo. Kako da sprečimo nasilje u školi? Da li možda to što su predložili Ministarstvo prosvete, pravde, sindikat, da profesori budu službena lica, da li je to možda jedno od rešenja? Šta vi kažete? Svakako je jedno od rešenja i svakako je samo početak, jer obrazovanje kao i svaka druga, pa možda i društvena delatnost, da kažem, koja daje rezultat samo na dug rok. Nema rešenja preko noći, nema čarobnog štapića. Samo
na dug rok i samo temeljno, evo, kroz ovaj način imamo radnu grupu, imamo rešenja koja se nude, svakako je tu, evo, pooštravanje kazne u krivičnom zakoniku, treba obratiti pažnju na imovinu. Zašto ne? Možda jednog dana razmisliti o tome, o sniženju krivične odgovornosti sa 14 pa na neku nižu, nek se oni koji su stručni o tome izjasne, ali svakako da imamo još načina na koji možemo, da utičemo. Evo, Jovana ima neko pitanje za nas. Čujemo. Veliki pozdrav za gospodina Egera. Jedno pitanje, da li se on susretao kao direktor škole sa nekom sličnom situacijom, da kažem, preambicioznih roditelja koji na neki način žele da utiču na autoritet profesora kad je zaključivanje ocena u pitanju? Koliko je to prisutno danas? I koliko su deca zapravo žrtve neostvarenih ambicija svojih roditelja? Da li ste se vi u svojoj školi susretali sa tim da imate ambiciozne roditelje koji žele da utiču na odluku profesora kada je zaključivanje ocena u pitanju ili neka druga situacija i kako ste to rešavali? Hvala na ovom pitanju i ovo je izuzetno važno pitanje. Zašto? Zato što ako pričamo o pojavnim oblicima nasilja koje su pokazali i po koji su na ovaj način smo videli u javnosti, upravo to je ono što govori o odnosu ovih roditelja prema školi. Znate, nije potrebno samo doći do ove vrste nasilja da bi mi o ovome pričali i da bi imali ovo danas u javnosti. Ovo se dešava vrlo često, da ne kažem svakodnevno. Jer ovo je bila prilika da oni ovo pokažu. Međutim, svaki dan kada imate takvog roditelja koji dođe sa takvom namerom da razgovara, je već jedna vrsta ovakvog ponašanja prema školi. Tako da, kao što sam malo pre pokazao, imamo neke stolice na ulazu, jedan stočić, gde roditelj prvo dođe, prvo sedne, prvo kaže šta je i zašto je došao u školu, pa tek onda možemo dalje da razgovaramo. Ne kažem, takođe možda jedno od rešenja pre nego što dođe do ovakvog direktnog dodira između nastavnika i roditelja. Hvala vam, Darko, na ovom razgovoru. Eto, čuli smo, a naravno treba sprečiti svaki vid nasilja zato što je škola i odrastanje kroz školu zaista jedna od ključnih delova kako u formiranju ličnosti deteta. Toliko o ovom javljanju. Jovana? Da, jedna jako važna tema, tema koja interesuje naše gledaoce. Koja je ta granica između roditeljstva i prelaska te granice kada se roditelji mešaju profesorima u poslu i zapravo čine medveđu uslugu svoje djece, je li tako, gospodine Životiću? Pa ja mogu da pričam ipak je malo veća distanca, ja predajem studentima koji su punoletni, pa onda je tu malo i drugačiji odnos nego sa decom u osnovnoj školi koji su maloletni. Kada imate posla sa maloletnom decom, imate posla i sa njihovim roditeljima. Što? Ja kad sam bila maloletna, moj otac nije znao ni koji razred idem. Pre svega zato što su obavezni ti roditeljski sastanci, postoje ta otvorena vrata itd. Međutim, ja sam u stalnom kontaktu i sa nastavnicima u osnovnim školama, držim dosta predavanja po osnovnim školama vezanim baš za vršnjačko nasilje. Moj savjet svim nastavnicima je da prvog dana, kada dođu deca zajedno sa roditeljima, upoznaju roditeljima sa pravilima koje važe u toj školi, šta se može, šta se ne može, koje su granice lepog ponašanja, šta se neće tolerisati. A sa decom, ono što ja radim i sa mojim studentima, ja prvog dana definišem šta mora da se zna da bi se dobila pozitivna ocena. Pošteno. I ono što je najvažnije, ja recimo kod mene, moji svi studenti znaju, ja imam nešto što se zove one Google Classroom, to je digitalna učionica, gde svaki student zna koliko njegov kolega ima bodova i koliko na kraju godine može da dobije maksimalnu ocenu. Dakle, ne može da se desi da Jovana je cele godine radila i dobije 10 i neko ko se nikad nije pojavio da na kraju isto dobije 10. Zato što prosto vi vidite koliko taj neko drugi ima bodova iz vežbi, iz dolaska na predavanja, koliko dobije na kolokvijumu, jedan kolokvijumu, dva seminarskim radovima. Da li posećivo redom? Ta transparentnost zatvara sve one rupe u sistemu koje mogu da dovedu do mita, korupcije, ali ono što mnogo više pogađa studente, to je da ih zaboli ta nepravda. Znate, vi dolazite, učite cele godine, jedva dobijete recimo 9 ili 10, a neko se nikad nije pojavio i pljas odjednom se njemu upiše neka desetka u indeks. Takvih, nažalost, mi smo imali primjera i u osnovnim školama, pa su dolazili konflikti. Jer zašto roditelj dolazi u konflikt sa nastavnikom? Zato što nije zadovoljan ocenom koju njegovo dete ima ili nije zadovoljan tim ponašanjem. Na ponašanje nekog nastavnika ne možete da utičete. To je već formirana ličnost. Karakterno formirana ličnost. Na njegovo ponašanje može da utiče samo direktor. Ali taj sistem ocenjivanja, ja imam dete koje sada je završilo osnovnu školu, pa i moje dete dosta boleo sistem ocenjivanja u njegovoj osnovnoj školi, gde su bile neke nepravde, gde su neki nastavnici od svojih predmeta pravili, ne znam, neko sveto pismo. To su...
Tako da, a i to imate, to su problemi naši. Ja sam upoznat dosta s time što... A i ne može likovno nikada bude važnije od srpskog i matematike. Uz dužno poštovanje, jer likovno je umetnost, to se rodiš da možda crtaš. Jednom na rad sam čitrčiča glišu. Pa ne samo to, nego nekad se od te deca, mi zaboravljamo da su to deca koji imaju 13, 14, 15 godina. Nekad se od njih jednostavno previše traži. Znate, neke se od te dece previše traži, ne uzme se u obzir to da su oni u pubertetu, da tu rade i hormoni, da tu se to bude neka druga interesovanja. Sa decom, bez obzira da je to osnovna škola, srednja škola ili je fakultet, sa njima mora mnogo da se radi i da se priča. Ali se ne traži, od škole, nego se traži, nažalost, od roditelja. To je ono što je najveća muka. Roditelji su toliko ambiciozni, toliko bolesno ambiciozni, da bi njihova deca morala, ne znam zašto, da dobijaju sve petice, da budu, kako je, ne znam da li postoje još ti Vukovci koji su bili. Pa dobro. A najveći broj... Mene su moji otac i majka uvek govorili mi da ne učim toliko. Niko nije interesovalo. Nikad me nisu terali. Veliki broj patenata koji donese na svetu, koji je spasao svet, su napravili ljudi koji nisu bili najbolji u svoj generaciji. To što ti nemaš sve desetke, to ne znači da ti nećeš biti uspešan diplomata, profesor, privrednik, biznismen i tako dalje. To se kako se snađeš. Ali da je diploma važna, prevažna i vrlo je važna ulaznica diploma. Ali Jovana, da vam kažem, ja razumem i čak mi je, čak po mom mišljenju je poželjno da ljudi imaju ambiciju. Posebno da to prenesu na mlade ljude. Mislim da nama treba da mladi ljudi da budu mnogo proaktivniji i ambiciozniji u smislu i sutra preduzetništva, njihove karijere, da ne čekaju da im država nešto da i da im bilo ko da. Mislim da je to zdravo, ali meni to ne ide uz agresiju. Znate, to je potpuno nepoštovanje. To što vi ne možete da ispunite neku ambiciju, to ne daje za pravo da vi ne poštujete prvo svoju državu, naravno njene institucije. Ne bojite se, očigledno. Pazite, to su odrasli ljudi. Vi se ne bojite sankcije koje sledi. Napadnete fizički nekog. Da li će sutra biti službeno, imati status službenog lica ili ne? Apsolutno je po meni nebitno. Što se zamisliti sad vi dođete nekome na radno mesto pred napadnete... To je nemoć. Samo fizički napad uvijek odraz nemoći. To znači da vi ne razmišljate... To znači da vi ne razmišljate o sankcijama. Inferiorovano su na... Znači, to je potpuno sulude stvari. To po meni se rešava i većim kaznom i efikasnim pravosuđem. Mislim da je nama pravosudni sistem nešto što je u odnosu i na izvršnu vlast i na zakonodavnu vlast, koji su vrlo efikasne, da on nije efikasan. Čim se neko zaleti to da uradi, on već u glavi ima da on... Nešto ne može ni da bude kažnjen za to što je uradio, a to što su oni uradili, što smo mogli da vidimo... Ali ima, oprostite, samo jednu... Sad je pitanje i kod nas obrazovanje i tako dalje i tako dalje. Zašto? Moj brat rođen je profesor bio tolike godine. Ima unuku koji ide treći razred osnovne škole. On se zgražava i zgranjava šta se radi vezano za ono što se od te dece traži. Kaže, pošla je u osnovnu školu, tera je da uči engleski, ona ne zna ni da piše još. Jednostavno, sistem obrazovanja kod nas mora da bude pročešljan do daske, da bi mogao da pruži osnovu koja može da utiče pozitivno na i ovakva ponašanja. Da li, ja mislim da to nema nikakve veze sa nepoštovanjem institucije. Možete da zamislite koliko će gledalci jutarnjih programa da imaju tih tema, koliko hoćete. Sad će prosveta za godinu dana kod mene bude glavna tema. Dobro, ali o tome treba se priča. Što se više bude pričalo, sistem će biti napredniji i bolji. Normalno, to jeste poenta. Ali ovo je upravo gospodin Branković što kaže. Mnogo brzo deca uče, potrebno je to vreme da se savlada gradivo. Ja, na primjer, nisam nikako mogla da savladam čitanje. To je neverovatno. Ako otvorite tu temu, bilo bi mi jako drago da pozovete moga rođenog brata, profesora, 40 godina fiziku je predavao, da vam kaže sa lica mesta šta je ono što valja, šta je ono što ne valja u toj situaciji. I zašto se rađa mnogo što šta, pri čemu prihvatamo ovo što je malo pre kolega rekao. To ne znači da neko možda se ponaša da dođe pa da bije profesore ili da bije babu ostaviti. Moram da kažem da iznesem malo jedno neslaganje. To me Kad to čujem, teško je gradivo. Teško je. Znate, to me podsjeća na onu priču, sad ovi imate neke leve opcije, neke političke koje su čak izlazile sa
zahtevima da se smanji broj sati u radnoj, da se ne radi nedeljom i tako. Da vam kažem jednu stvar. Ako hoćete da budete otvoreni, iskreni prema građanima, narodi i ove države koje su doživele najveći razvoj, najvredniji, to su ljudi i države gde ljudi najviše i najžešće rade, i te države kojima se mi divimo, i Sjedinjene države, i Južna Koreja, i taj Vijetnam koji smo jutro spominjali, kako je on doživeo takav rast? Pa zato što su radili više nego drugi. I mi treba da po meni gradimo taj kult rada i kult posvećenosti, kult truda, a ne da sledimo primere nekih država koje su bogate, znate, socijalnih država, znate, lako je u Norveškoj da oni uređuju socijalno blagostanje, pa znate, ovo je teško, ovo ćemo manje, radna nedelja će biti 35 sati ili 30 sati. Tako se ne postiže uspeh, ako hoćete objektivno. Ja ne znam, ali ja i dan danas sanjam sve. Ali ovo što kaže kolega, u srednjoj školi nisam se izlečio. Da, ali ovo što je rekao kolega, sada treba da bi mogli tako da radimo. Moramo da imamo osnovu, a osnovu nam pruža i obrazovanje. Tako, pa pritom, no, Norveška bi došla u tu situaciju da danas može da ima to blagostanje, da se diči tim socijalnim stvarima. Norvežani su najviše radili i najviše novca su uložili upravo u obrazovanje. Da bi došlo do toga. Za koji minut nastavljamo u fudbalu, šta će se dešavati? Kad budete hteli, zovite moga brata da vidite šta će. Zovemo i brata, zovemo sve profesore. Teška artiljerija ovde sa Pinka vezano za obrazovanje. Moramo. Tako je. Ako mi ne radimo, ko će drugi?